Jedan oglas za ženidbu istaknut na kući nesuđenog mladoženje u Suseku na Fruškoj gori privukao je pažnju neviđenih razmera na društvenim mrežama. Naša ekipa uputila se u Susek ne bi li pronašli tog momka za ženidbu. Stižemo u Susek i pokušat ćemo da pronađemo mladoženju. Za sada sve što znamo je da se zove Srđan. Dobar dan. Pokušavamo da pronađemo Srđana koji je na kući oglasio da se ženi. Zbog mladoženje zaustavili smo i saobraćaj. Idete kod Srđe? Kod Srđe. Jel oglas još stoji na kući? Nego šta, prema Neštinu idete glavnim drumom. Jasno. Hvala. Nastavljamo glavnim drumom. Stajemo pored lokalne prodavnice. Izvor informacija. Dobar dan. Objašnjavamo koga tražimo. Jel znate za njega? Kako da ne. Samo gore prvo. O njemu smo sad malo pre pričali sve najbolje. Pošto je domaćin i sad rešio žestoko da se ženi i pozdravljam taj poziv. Znači, dobar je momak za ženidbu. Jeste, odličan. Odličan je. Domaćin. Prvo to da ustanovimo. Domaćin ima zemlju, ima traktor, ima sve živo. Vredan, radan, čestit dečko. Ubrzo shvatamo da je svaki slučajni prolaznik u selu svojevrsni Srđanov provodadžija. Opisuju kako bi bilo budućoj Srđanovoj supruzi. Živit će kao princeza. Da mu rodi jedno dvoje dece i da žive u pesmi i u blagostanju. To tvrdim odgovorno, jer on je jako čestit i poslušan dečko. Vozimo dalje kroz mirno, živopisno sremačko selo. Prepoznajemo kuću, čija je slika prethodnih dana masovno deljena na mrežama. Srđana kod kuće ne pronalazimo. Na snimanju je sa drugom novinarskom ekipom. Dok ga čekamo, uživamo u pogledu na obronke Fruške gore. U dvorištu vidimo i preteču oglasa momka za ženidbu. Stiže i komšija Milan. Sad stvari još mlada. Pa ja ne znam da li bi nečije bolje u selu živjela. On bi dao dušu čoveku. Ne meni, svakome. Kada će stići mlada, pita se i starica iza ugla. I vi čekate kao komšija? Kako da ne, baš čekamo, volemo ga, svi ode. Dobar je. Dočeka smo i mi momka za ženidbu. Poštovanje. Poštovanje, ništa manje. Kako ste? Jeste u gužvi? Pa evo, stalno sa medijima se vijam. To je sve krenulo od ovog oglasa? Od ovog oglasa, da. Sam je đavo kriv ko se mi stavljao. Srđan nam priča ko je zatajio, pa on do sada nije pronašao ženu svog života. Lično ja, nema ko da zataji. Nema vremena nigde ni da izlazim, ja ne idem nigde, stalno ujutro na posao, uveče kući. Pitamo kako reaguju devojke na oglas na kući. Kako reaguju, nije se još nije najavila. Od buduće supruge ne očekuje ništa, samo da ga voli i brine o kući. Da se slažemo, da se ne svađamo i ništa više, onako, da radi, ne mora ni može samo po kući to što ima malo i to je to. Šta ako pronađete neku koja je jako vredna i koja baš hoće da radi? Ali ovo je tek za nju ima posla. Za to tek je tako još bolje. Ako hoće da radi, ovo je baš šta, ovdje iza kuće posejana, sad samo počne da riče, samo da počne da kopa. Srđan nam obećava da će nas obavestiti kada pronađe ženu svog života. Možda mu baš naša kamera sreću donese. Čujemo se, imamo obećanje vaše. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Susek.